Došli su ih seli Radomir. Ne, Radomir. Oh, but the bus, but the bus. Evo ga i Ted, svi su se pojavili bukvalno. Ma brate, ovo je neko naš. Radomir je ušao neki od druga dva vojsa. I sad je izašao. Ma znam. A nije to Radomir, ljudi, jebao s kurac. Help me, oh, help. Ja zaboravim se na njegov fetis s maskama na glavi. Ovo je Radomir inače. Ovo stvarno jeste on. Lik me je jebeno nazvao pre, sad ću ti reći. Znači, lik me je kalovao. Prvo me je dodao, pa sam ga ja blokirao, pa sam ga odblokirao da vidim šta hoćem. I onda me lik jebeno kalovao. Ja ulazim u voice i govorim mu da je retard. I to jest nije voice, nego je kal. I govorim mu da je retard. I sam čuješ njega, halo. I to stvarno jebeni Radomir, ja rekao, koji kurac jebate, to stvarno on. I kaže, halo. Ja kažem, alo majmune. I kaže, mršu kurac, izađi iz kala. Jebeni Radomir, pazi, jebeni Radomir. Dobro, znači, šta će lijek ovdje koji kurac? Mislim, znaš kako je, sad moja teorija je da je lik ušao sa Nisoksijem. Zato što znam da je Kvazi je pre slao neki invite-ove na Nisoksiju, nekim retardima, pa je vrlo moguće da je odatle ušao sad, ne znam, nisam pametan. Pa dobro, banuj ga, kako hoće. Neću biti smiješan, nek se gubi, već kad je to. Brate, ništa ovako interesantno se nije desilo, ne pamtim od kada, povratak Radomira i smiješan do bola, meni lično. Znači, meni je ovo comedy gold, ali comedy gold, jebeni Radomir se vratio. Znači, ako je Task Force cirkus, on je definitivno najveći klovon na njemu. Ili još bolje, brate, koji je najveći klovon, on je cijel cirkus. Tako je. Ne možeš ga Kvazi. Da? Radomir je bukvalno Colby Covington. Bukvalno jeste. Jel Radomir je zapravo u Teksasu jebeno. Šta je rekao? Kaže, ko je ovaj mrtvi, Remi? Kaže, pita kako je u Teksasu, da li je čovjek zapravo u Teksasu? Lik je pričao pre da živi u Teksasu, ne znam zašto. Jel? Da, lik je rekao u jednom videu da on dolazi iz Teksasa u stvari, kako ima neku porodicu tamo. I rekao da živi tamo. Sad će jedna kompija, znači, ovo je prvo smešno. Znači, event godine, majke, event godine. Čak mi ketu ključu. Ja ne mogu. Jebe vam amater. Šajme, imam jedan predlog. Pošto Radpir ne može prepozna pola nas, ajde da stavimo svima nickname-ove uvredama koje bi on smislio. Ali tebra, pazi. Zvuk, što ne govorim, zvuk u kalu mu je zvučao, znači, monotono do bola, znači, da sam stvarno onako toliko retardiran, rekao bi, jebote, znaš, neko je napravio AI voice Radomira. Znači, bezmalo tako je zvučalo, koliko je loše kvalitetno bilo. Ali jeste bio on. Možda je to Ping iz Teksasa zapravo. Mada, ne verujem da je on, brate, ne verujem. Dok ne uđu u voice, ja ne mogu da se uverim. Jebem ti i tebi mater, bravo. Sisajte mi na glavake! Brat, previše informacija prima odjednom, pa ne može... Ali nismo ga vidjeli, to me je pednek potine, lik se sad sjetio da se vrati. Šta je to? Ko vas jebe? Šta me pitate? Došao sam da mi se izvine. Ko si sad ti? Ko si sad ti? Ono što je s gospodom. Meni nije dobro. Krasavac od dupe.
Kad je jebe? A nije. O, nije Radomir, Taman nije. sam se ponadao. Ja isto. Gde si, brate Gde si, moj, jet? tema? Gdje si, bog? A, bio sale, brate, kupio si materijal. Ljudi u drugom mi vojsu. Ko je? Ma ušali odmah. Trenutak je ušao u drugi vojs. AI Radomir, evo, najbolja ideja, AI Radomir. Znači, šta ako smo mi u stvari naterali Radomira sa onim silnim mimovima o krastavcu da se lik ubije i da je lik sad postao AI koji nas muči. Pa znate da Ovo je se šta pošto mi ide na jaja. A koga je... Ja mislim da je samo Evo vidite moj Golf 2. Ahahaha. Evo, vidite moj ali tu si, da, neko to napravi. Iskreno, pazi, ako je ovo stvarno Radomir, hoću da bude aktivan član naše bande. Znači, želim ga ovdje da mu priča o krastavcima 24/7. A lik je pao 100% na glavu. Ima šizofrena cepanja. Ej, ljudi, Radomir mora da izbaci CS2 za Android klip. Ej, čekaj, nađi mi jedan video, brate, samo sve. Zamišljam igrat igrice. Čekaj, da Radomir onaj lik što izgleda ko spužva Bob. Pa, jebam li ga kao. Mislim... Imaš video gore negdje. Ili Freddy pošalje video možda opet. Ima slika Radomira, ne vidim, sve vidim, sve krena. Moram ću da pošaljem krastavac u dupe, vi ga šaljete ako hoćete. Ja neću. Tebi taj krastavac u dupe, mamu ti jebem. Radomir online kad tu bi Mortal Kombat treba da bude, vodi malo računa ličnih higijeni. Briši. Da ti ja ne brišem. Radomir! Ajde! Briši nešto! Čim? Say something! Brate, čim otišao čoda, on se pojavio. Alo majmuna, pričaj! Ali čim čoda jebeno uđe, on izađe. Zustavite Janova. Da. Nek si mu rekao, Serbijan pedofil. Evo ga! Radomire, da li, unmutuj se. Molim te se unmutuj, hoću da te čujem. Ne čuje nas. ujebem ti mat. Vodi malo računa o ličnoj higijeni. Čuje to! Evo to, ovo je Radomir gori nego Sara, majke mi. Nešto nemam motivaciju u posljednje vreme. Evo ga! Radomire. Vodi malo računa o ličnoj higijeni. Brate, bar da nas čuje. Moram tebe da mutujem, Vodi jebeno. malo računa o ličnoj higijeni. Vodi malo računa. Zašto se lik makar ne undefendno? Vodi malo računa o ličnoj higijeni. Čekamo. Ja samo čekam kad će reći onaj svoj voice line. Zašto lik ne radi ništa? Zato što je lik fake, brate. Lik je Radomir iz Lidla, bog te. Vodi malo računa o ličnoj higijeni. Radomir kod Kinezom. Brate. Kaže, mama, ajmo kupiti Radomira. Imamo Radomira kod kuće. Radomire, evo ga. Radomir kod kuće. Alo, ajde pričaj sad, tu si, čuješ me, pičko. Pričaj nešto. Reci mi, molim te, znači, pričaj mi o krastavcima, hoću to da čujem. Vodi malo računa. Evo, zvaću čudu. Je lik je pusti onaj jebeni sound, vodi računa. Ja ne mogu, ne znam. Eto bio sam. Pa bio je. Jo, seri bi se toga radim. Terajte se svi kolektivnom kurac, ja sam došao ovdje da mi se izvinite, a vi me mrežete majmun, jeste li vi normalno obrišite sve što imate, da samo mi pravam mater, da ne je mater. Pa to mire. Daj, pa želim samo da mu čujem glas, ili puno traži. Bukvalno ja, hoću i ja. Ajde, Jebeni, ajde, molim te, idi u ovaj, na primjer, voice 4, samo ti
I prevazići Čekaj, palim bendikem. Prvo palim bendikem, ne bez bendikema ništa. Nemojte ulaziti. Nemoj, Verujte samo u nemojte, šlajma. molim vas. Verujte u šlajma. Čekaj, oni u novom miku nešto napisuju, jel to? Pričat će ovdje. Joj, lažovčino. Ne priča retard ništa. Kako ne priča ništa? Ne priča ništa. Ma koga jebe? Kikujemo ga, pa koga jebe?